Mi u toku cele godine je upis u toku za vanrednu nastavu, prekvalifikaciju, dokvalifikaciju. Mi smo još aprila meseca krenuli sa tim vanrednim rokovima. Prošle nedelje smo takođe imali sad ovaj septembarski rok. Takođe to funkcioniše jako dobro. Za sada svi oni rade taj teorijski deo i oni će imati u okviru prekvalifikacije i dokvalifikacije praksu. I generalno zadovoljni smo kako je sve krenulo i nadamo se da će biti to i sve bolje i bolje i na boljem nivou.